Probali smo dan sa Mario Mikić. Proba sa bendom. Borba za potomstvo. Mislim, koje lake stvari uopšte? Užao, izgledala sam bebu. Slatke muke majčinstva. Porađaš se, rodiš je i ona liči na moj sestri. Da mi je prvo dete bilo kao Milija, ne znam kad bi skupila hrabrosti i snage za drugo. Prava ljubav koja joj je promenila život. Ono što ste vidjeli u filmovima, postoji. Emisija Život bez filtera u nedelju u 12.15 na Blitz televiziji.